Dragi prijatelji, večeras ćemo na vaš zahtev obraditi jedan zanimljiv slučaj iz 2008. godine, a to je zapravo nestanak jedne mlade, ugledne doktorke iz Niša, Dragane Nikić. A ko je bila Dragana Nikić? Dragana Nikić je rođena 1959. godine u Nišu u uglednoj porodici Nikića. Njeni roditelji su pored Dragane imali još jednu ćerku, čije ime nećemo pominjati, ali želja njenih roditelja je bila da njihove ćerke završe medicinski fakultet. Devojčice su naravno od osnovne škole imale sve same petice, bile su vukovci, završile su i srednju medicinsku školu sa najboljim ocenama, a kasnije i medicinski fakultet. Jedna je radila u Institutu za zdravlje u Nišu i bila je zamenik direktora tog instituta, to je zapravo bila Dragana, i bila je redovni profesor na medicinskom fakultetu u Nišu. A druga ćerka, zapravo Draganina sestra, postala je ugledni neuropsihijatar i radila je u jednoj od najuglednijih naših neuropsihijatrijskih klinika, Gornjoj Topovnici kod Niša, i bila je načelnik neuropsihijatrijskog odeljenja. Ova ugledna porodica Nikića je starosedilačka porodica u Nišu. Oni su imali tako veliki krug familije i prijatelja i svi su ih cenili i poštovali. Ova porodica je dala veliki broj uglednih ljudi iz ovog grada. Dragana se udaje 1987. godine za Žarka Stankovića, takođe veoma uglednog mladog čoveka, i ovaj mladi lepi par dobija sina Igora 1989. godine. To je bio sin jedinac ovog mladog para koji je kupio prelepi i veliki stan u Deligradskoj ulici u centru Niša. I ovo dvoje mladih ljudi nisu imali više dece sem njihovog sina Igora i nekako su previše počeli da posmatraju Igora kroz one roditeljske ružičaste naočare. Šta god da je uradio, uvek bi to roditelji pohvalili i rekli bi da je to nešto prepametno. Gledali su u svoje čedo kao u nekog budućeg genija i najverovatnije da su od njega mnogo očekivali. I Igi je tako odrastao, okružen pažnjom, mažnjom i ispunjavanjem svih želja. Čak bih slobodno mogao reći da su ga oni malo više razmazili. Ovo dete, glupo je reći da je i u osnovnoj i u srednjoj školi imalo sve petice. A zašto? Pa zato što ako su vam roditelji ugledni, ako je majka profesor na medicinskom fakultetu, znate kako to gledaju nastavnici. Bez uvrede, ali to dete ako nešto nauči za trojku, obavezno dobije peticu. To je bilo i u moje vreme, a sad mogu da zamislim kako tek sada to sve funkcioniše. I Igor je odrastao, završio je srednju školu. Da li je on išao na predvojničku obuku, jer još uvek je vojni rok u Srbiji tada bio obavezan, pretpostavljam da jeste. Da li je odložio služenje vojnog roka zbog upisa na ekonomski fakultet ili je imao možda neki zdravstveni problem, ja to sada sa sigurnošću ne mogu da tvrdim. Ali sigurno da postoji dokumentacija u vojnom odseku zašto je ovaj mladić u tom periodu odložio služenje vojnog roka. Igor te 2008. godine postaje brucoš. Priča svojoj mami i ocu kako će jednog dana postati najverovatnije direktor neke banke i tome slično. Majka se hvali svojim sinom na sva usta. I kada bi putovali u inostranstvu na te simpozijume i na te kolegijume, Dragana bi svom sinu kupovala najskuplje poklone. I sve je pričala o svom sinu u superlativu. I kada je upisao ekonomski fakultet, Dragana je odmah svom sinu kupila novu Opel Corsu,
na njegovo ime, znači dečko koji ima 19 godina, dobija od roditelja sve što poželi, ima i nov auto. I neke njene kolege kažu Dragana je bila takva majka i takav roditelj koju svaki sin poželeti samo može. Mislim da je Dragana, a i njen suprug, da su malo preterivali u tom veličanju svoga sina i obasipanju skupim poklonima. Za jedne intelektualce to je prosto neshvatljivo, jer oni se prema svom sinu ponašaju kao da se radi o nekom grčkom bogu i oni mu sada prinose neke darove, te ovo, te ono. Mislim, ponašaju se prema njemu kao da je faraon. I oni su ga razmazili. Kupuju svom sinu najbolje kompjutere, takođe odobravaju svom sinu da kupuje vazdušne puške koje su u tom periodu već zabranjene, znači on ilegalno kupuje vazdušne puške, takođe obožava vatreno oružje, odlazi u streljane gde puca, znači postao je punoletan. Ovaj mladić je kupovao neke komade oružja za koje je smatrao da jednog trenutka mogu da mu budu potrebni i korisni. Da li je on to bio inspirisan tim video igricama, ali on je postao vlasnik samostrela, koji doduše u našoj zemlji može da se kupi i bez dozvole, ali ti ljudi koji kupuju samostrel po meni su malo čudni, znači nije krivično delo posedovati samostrel, ali ipak smatram da je to jedno opasno oružje i da ljudi koji poseduju samostrel su po meni malo nekako čudni na neki način. Ne kažem da su nenormalni, to je isto jedan lep sport ako ste član nekog sportskog društva, ali sada da vi u stanu posedujete samostrel, to po meni baš i nije uobičajeno, jer po nekim studijama samostrel kupuju muškarci sa antisocijalnim i narcisoidnim crtama ličnosti. A ima i onih koji se osjećaju malo ugroženim i paranoičnim i kupuju to kao radi neke svoje lične bezbednosti, jer lakše je naravno nabaviti samostrel nego da kupite oružje. Oružje da biste kupili ipak treba da budete u nekim kanalima. Međutim, ovaj mladić kupuje i oružje. On posjeduje i malokalibarsku pušku sa optičkim nišanom. To je isto jedan vid opasnog oružja i mogu reći da onaj ko posjeduje oružje sa optičkim nišanom, a ne bavi se lovom, znači da on nešto planira da uradi sa njim. To već ukazuje na jednu ličnost koja smatra da je jedan ceo svet koji ga okružuje za njega jedna velika pretnja. I to ukazuje na jednu ličnost koja se priprema za neku odbranu od eventualno možda celog sveta, koji će mu u jednom trenutku postati neprijatelj. Šta je isto interesantno? Ovaj mladić kupuje i pištolj na crno od nekih kriminalnih grupa iz Niša. Ništa to nije čudno da se tamo pronađe pištolj i da se kupi na crno, ali je jako neuobičajeno da neko kada kupuje pištolj naručuje i prigušivač. Taj ko kupi prigušivač ne planira samo odbranu, nego planira nekog da ubije. I sad vi meni objasnite kakav je ovaj mladić. Po opisu njegovih roditelja, on je idealan. On je dobro, mirno čeljade, najbolje na svetu. A ima čitav arsenal oružja. I sada ja ne znam kako to njegova majka nije primetila u stanu da on tamo posjeduje pušku sa optičkim nišanom. Da li je njegova majka njemu uopšte menjala posteljinu na tom krevetu? Jer ispod dušeka se nalazio taj arsenal oružja. Ili ako ona nije menjala, da li je ona imala kućnu pomoćnicu? Kućna pomoćnica bi joj odmah to prijavila. Rekla bi, izvinite, meni baš nešto nije zgodno da radim u vašem stanu jer vaš sin posjeduje neko oružje. Ja ne mogu da čistim oko toga, mene je strah da pomeram pušku ili pištolj. To idite pa počistite vi. Znači, to bi kućna pomoćnica sigurno prijavila. Da li je možda sin Igor zaključavao vrata svoje sobe? Da onemogući ulazak roditelja u svoju sobu? Ako je to radio, šta su onda njegovi roditelji preduzeli
protiv toga. To nije normalno ponašanje jednog dečka, koji je po našem zakonu još uvek mlađe punoletno lice. On ima svega 19 godina i o njemu još uvek treba da se vodi računa. Jer takav je naš zakon. Do 21 godine moramo da vodimo o deci računa, odgovorni smo za svaki njihov postupak. A to što su odlazili u vojsku sa 18 godina nekada i vozili tenkove, to nema veze. Da zlo bude veće, u oktobru 2008. godine umire Žarko, Draganin suprug, a Igorov otac. Bila je to velika sahrana. Svi su bili u šoku. Dragana je jedva podnela gubitak svog supruga, jako je zbog toga patila, a počela je da se plaši i za sopstveni život. Nigde se ne navodi od čega je taj čovek umro, ali pretpostavljam da je njegova smrt bila iznenadna i da je to za Draganu bio veliki šok. I smisao njenog daljeg života je bio njen sin Jedinac, koga je ona i dalje posmatrala kroz ružičaste naočare. Ona ga je sada još više obožavala, ali se plašila sada i za njegovu budućnost, jer smatrala je da je njegov otac, odnosno njen suprug, otišao upravo u onom trenutku kada je bio najpotrebniji za porodicu, a pre svega za sina. Posle gubitka supruga, normalno je da je Dragana postala malo nervozna, išla je na te redovne i česte kontrole. Imala je nekako utisak, iznenada umreću i ja. Najverovatnije da je ona o tome razgovarala i sa sinom, rekla je: sine Iki, ti imaš sada samo mene, nemoj majku samo da sekiraš, jer iako ja iznenada umrem, šta ćeš, sine, ti sam na ovom svetu? I on je rekao: dobro mama, neću, bit ću dobar đak, slušat ću te i ništa nemoj da brineš. Međutim, Igor nije slušao majku. On je preko dana odlazio malo da se vidi sa društvom, tu po nekim okolnim kafićima. Najverovatnije bi ponekad otišao reda radi i do fakulteta, čisto da vidi šta se tamo dešava. A po cele noći je igrao tada veoma popularnu video igricu koja se zove Left 4 Dead. I ta video igrica prikazuje apokaliptične događaje, kako će malte ne izumreti čovečanstvo i da će se pripadnici ljudske populacije pretvoriti u zombije zaraženi nekim virusom. I sada ostaje tu nekoliko ljudi koji su normalni i njihov cilj je da poubijaju što veći broj zombija. I Igor je cele noći igrao video igricu u kojoj je ubijao zombije, mislim na hiljade njih, raznoraznim oružjem. To su i samostreli i puške sa optičkim nišanom, to su i pištolji sa prigušivačem, to su i lovačke puške, sačmare i svašta nešto. Najverovatnije da svako ko mu smeta dok igra tu video igricu, za njega je neprijatelj, to je zombi. I moguće da je majka nekada i ušla i rekla: Igore, aman, mani se, idi spavaj, pusti te video igrice. I on je u tom trenutku onako mamu gledao kao zombija. I ko zna, možda je Igor uzimao i neke nedozvoljene supstance kako bi ostajao budan što više. Ja to ne znam, ali ima puno tih gejmera koji koriste speed i još neke druge nedozvoljene supstance kako bi ostali što više budni. Da se ne lažemo, ima i youtubera koji se bave gamingom i upravo koriste takve supstance. A što se tiče video igrica, to sam javno rekao i na nekim televizijama gostujući kod njih, da su video igrice uglavnom edukativnog karaktera i da su potrebne deci. Jer je američka kompanija za izučavanje uticaja video igrice na decu došla do saznanja, ispitujući preko 100.000 dece istog uzrasta, da su deca koja koriste video igrice 25% inteligentnija od one dece koja uopšte ne koriste video igrice. E sada, za zdravu decu video igrice su potrebne, a za onu decu koja imaju nekih psihičkih problema, to na kraju krajeva treba i roditelji da budu samokritični i treba svoju decu da vode kod psihologa
i naravno kasnije po preporuci psihologa kod određenih lekara raznih specijalnosti. A da li je Igor, o kome ovde pričamo, imao nekih psihičkih problema, to je najbolje mogla da utvrdi njegova tetka, koja je bila ugledni neuropsihijatar u Gornjoj Toponici, kod Niša. I ja verujem da je ona najverovatnije i primetila nešto i da je sigurno nešto i napomenula svojoj sestri, ako je primetila, naravno, ali je majka sa ružičastim naočarima rekla svojoj sestri: ne, Sejo moja draga, ti u svakom čoveku sada vidiš pacijenta, da nije s njim nešto u redu što se tiče psihe. Moj sin je sasvim normalan. On je najlepši, najpametniji i najbolji sin na svetu. Čak i jedna žena koja je tako stručno obrazovana, koja predstavlja struku, nije mogla da prepozna u svom sinu jednog čoveka koji je na neki način malo čudan. A da je bio malo više čudan, to ćemo ustanoviti kasnije. Doktorka Dragana, ona je na institutu gde radi važila za jednu od najpedantnijih radnica, odnosno doktorki. Ona nikada nije zakasnila ni jedan minut. A tog 15.12.2008. godine ona je trebala da održi ne samo kolegijum, nego i jedno predavanje svojim kolegama. Svi čekaju Draganu. Ona se nije pojavila tog 15.12.2008. godine i to je za njenog direktora bio šok. Direktor zove njen broj, telefon zvoni, ali se ona ne javlja na telefon. To je jako čudno bilo direktoru. Onda on zove fiksni telefon u stanu, javlja se njen sin Igor. I kaže, mama je otputovala za Beograd na sahranu jednog njenog kolege, što je izazvalo šok kod direktora. I njega je uhvatila panika. I on 15.12. uveče u 20 časova, pošto nije uspeo nikako da sazna gde je Dragana, a znao je da je samo 2 meseca pre toga preminuo njen suprug, imao je neki strah čovek. Možda je pomislio da je Dragana, ne daj Bože, digla ruku na sebe. I direktor s pravom odlazi u policijsku stanicu grada Niša i prijavljuje nestanak, odnosno nedolazak svoje zamenice na institutu i kaže, ja se brinem da se nešto njoj strašno nije desilo, jer nema šanse da se ona ne bi javila. Nije problem nedolazak na posao. Ovo ne liči na nju. Njoj se nešto desilo. Molim vas, preduzmite neke mere i vidite da li je ona zaista otputovala za Beograd na sahranu nekog kolege za koga ja ne znam da je umro. I znate šta kaže policajac? Hvala vam, vrlo ste savesni, ali prijavu nestanka nekog građanina mogu samo da podnesu njegovi bliski rođaci. Ja znam da je to tako. Međutim, ovo treba podhitno promeniti u zakonu o radu u policiji. Prijavu građana o nestanku nekog lica može da podnese svako. I treba da podnese svako. Šta ako ja u ovom gradu nemam nikog i najbliži su mi moje kolege sa kojima radim? Šta moj, recimo, šef ne može da prijavi moj nestanak? Pa ko da ga prijavi? Ja imam svuda možda rođake na ovom svetu, ali možda u ovom gradu nemam. Oni koji znaju moj ritam života i ponašanja i na poslu i van posla, to su moje kolege. Jer se sa njima viđam svaki dan. I kada se desi ovako nešto, otišao sam, nema me 3 dana, pa normalno da dignu frku. Znači, ako idem negde na samo 1 dan iz grada, ja se njima javim da ne bi digli nepotrebnu frku, ne samo ovde po gradu među prijateljima, nego da ne zovu, recimo, i moje rođake, moju familiju, da pitaju da li sam kod njih ili gde sam ja to otišao, što je normalno. Jer nenormalno je, ako imamo zakazani neki posao za danas, da se ja ne pojavim bez razloga i da moj šef, recimo, pozove moje dete
i da ono kaže, pa tata je otišao na sahranu svog rođaka u Sarajevu. Je vama to normalno? Nije. Pa ne treba da bude normalno ni policajcima. Jer na kraju krajeva živimo u takvim vremenima gdje su nam šefovi neretko malte ne bitniji od nekih najbližih članova porodice. Jer sa tim ljudima zarađujemo hleb naš nasušni kako bi prehranili i sebe, a i svoju porodicu. I šta se dešava? Čeka se sada da sin, miljenik, koga je majka posmatrala 20 godina kroz ružičaste naočare, odluči da ode do policijske stanice Supa Niš i prijavi nestanak svoje majke Dragane Nikić. Inače, tog sina, pored mnogih kolega, su zvali i mnogi rođaci. I pitali su gdje je Dragana. I on je svima njima rekao različite razloge njenog odlaska. Od sahrane u Beogradu, do posete rođacima u Novom Sadu, pa do odlaska u inostranstvu kako bi se pregledala kod nekog lekara jer je teško bolesna. Zamislite, profesorka Niškog medicinskog fakulteta. Ona se ne konsultuje u vezi svog zdravlja pre odlaska za inostranstvo sa svojim kolegama. Pa mnogi od njih su doktorirali na mnogim inostranim univerzitetima i imaju ekstra dobre veze. Ne mogu da prihvatim da rođaci koji su pričali sa sinom nisu shvatili odmah da tu nešto nije u redu. A za to vreme, dok se svi pitaju gde je Dragana, Igor nema vremena da prijavi nestanak svoje majke policiji, zato što pravi non-stop žurke. Od 15. decembra pa nadalje svakog dana kod Igora je prisutno 20 ljudi i žurke su maksimalne. Pravljena je pauza samo jedan dan, a to je bilo posle 3 dana, znači 18. kada su došli moleri i iz nepoznatih razloga, najverovatnije možda je po nekoj Igorovoj priči pukao šampanjac iznenada pa je isprskao zid, moleri su okrečili čitav stan. Također je promenio tepih, kupio je novi tepih, teo je valjda da iznenadi majku kada se vrati iz inostranstva ili sa sahrane iz Beograda. Onda je još neke stvari izbacio iz stana, ali ono što je interesantno, odmah posle odlaska molera poziva ekipu i nastavljaju sa žurkama. Dečko, kome je majka otišla na neku sahranu ili možda na operaciju u inostranstvu, zavisi kome je šta rekao, svake večeri pravi žurku do zore. A otac mu se još pošteno nije ni ohladio u grobu, jer je umro samo par meseci pre toga. Da li je vama to normalno? To radi mladić koji ima 19 godina. Također, na svom Facebook nalogu objave su mu takve kao da nije student ekonomije, nego kao da je pripadnik neke ekipe mafijaša sa Sicilije. Šuškava trenerka, kajla, utoka, fale samo tetovaže i mislim ajmo u reality. Da ne poverujete. Ponašanje jednog mladića kome majka odlazi na sahranu ili na operaciju i kome je otac preminuo pre 2 meseca je krajnje nenormalno. Da sam ja bio na mestu njegove tetke, ja bi pokrenuo opsežnu priču kako da mladića odvedemo na jedan dobar pregled u bolnici gde je radila. Jer sve ono što je on objavljivao i kako se ponašao za sve to vreme u stanu u Deligradskoj nije ukazivalo na ponašanje normalnog mladića. I ko zna dokle bi sve to trajalo da 23. decembra rođena sestra nestale Dragane nije otišla do policijske stanice i prijavila njen nestanak. I policija je odmah krenula sa opsežnom istragom i potragom. I već 24. oni pronalaze nesrećnu Draganu. Pronašli su je u njenoj vikendici koja se nalazi na Oblačinskom jezeru, 20 km od Niša,
i to na tavanu, tako što je bila umotana u gomilu nekih crnih najlon kesa i bila je omotana posle toga u šatorsko krilo. Njen leš je već bio u fazi raspadanja. Od trenutka njenog nestanka do trenutka pronalaska prošlo je 9 dana i došlo je do nekih morfoloških promena naravno. Telo je odnešeno na obdukciju, a policija je privela 20 ljudi. To su uglavnom bili drugovi njenog sina Igora, koji su prisustvovali tim žurkama za tih nekoliko dana. Između ostalog, priveden je i Igorov najbolji drug, izvesni Ivan, a takođe je priveden i Igor. Nad 20-oricom koji su privedeni obavljen je samo operativni razgovor i oni su pušteni kućama. A što se tiče Igora i njegovog druga Ivana, oni su zadržani u policiji jer im je istražni sudija odredio policijsko zadržavanje. Proveli su prvo 48 sati u policijskoj stanici, gde je u prisustvu advokata po službenoj dužnosti Igor priznao ubistvo svoje majke. Doslovce je rekao ovako: ja sam svoju majku ubio tog jutra, 15. decembra, u 6 časova, 6 minuta i 6 sekundi. Čekao sam da dođe tačno to vreme, jer smo se 2 sata pre toga nešto sporečkali, ali razlog ubistva nije bio taj što smo se mi posvađali. Ja sam odlučio da je ubijem tog dana u 6 časova, 6 minuta i 6 sekundi. I ubio sam je jednim metkom. A posle toga otišao sam do kompjutera i nastavio da igram svoju omiljenu igricu. Posle toga istuširao sam se, odmorio sam se, otišao sam do obližnjeg marketa i kupio sam 2 pakovanja onih najvećih crnih kesa za đubre. Isekao sam one kese po sredini kako bi u njih umotao svoju majku, a usput sam kupio i jedno šatorsko krilo. Na kraju, kada sam tako majku umotao, uzeo sam jednu veliku celotep traku i umotao sam svoju majku malte ne kao neku salamu. I nastavio sam opet da igram svoju omiljenu igricu. A posle toga sam pozvao svog druga Ivana i zamolio sam ga da uzme moj pištolj sa prikušivačem i da ga sakrije kod njega kući. I on je to i uradio. A posle toga se vratio uveče i pomogao mi je da majku prebacimo do gepeka mog automobila i mamu sam odvezao u našu vikendicu na Oblačinskom jezeru. I stavio sam je tamo na tavan, sa verom da je tamo niko neće pronaći. To je bila prva Igorova izjava u policiji. I kada su policajci otišli u stan njegovog druga Ivana, oni su tamo prilikom pretresa i pronašli taj pištolj iz koga je izvršeno krivično delo ubistva. I na njemu je i dalje bio ušrafljen prigušivač. Prilikom pretresa stana pronađena je i malokalibarska puška sa optičkim nišanom. Takođe je pronađena i mačeta koja se nalazila ispod jastuka gde je spavao Igor. Pronađen je i onaj famozni samostrel. Sve je to policija oduzela i istražni sudija je odredio Igoru i Ivanu pritvor do 30 dana i počela je istraga u vezi svega ovoga. Nekoliko dana posle obdukcije i posle pronalaska tela sahranjeno je telo nesrećne Dragane pored njenog supruga Žarka u prisustvu 5000 ljudi. Svi su bili u šoku da je njen miljenik, njen sin Jedinac, ubilo ovu ženu. I to je zapravo prava istina. Ubrzo počinje i Igorovo suđenje. Na suđenju Igor ne priznaje ubistvo svoje majke. Kaže: ja svoju majku nikada ne bi ubio jer sam je voleo najviše na svetu. A mislite sada ludilo totalno.
Ono što sam priznao u policiji, to sam priznao iz straha od mafije. Moju majku je ubila mafija. Na pitanje sudije, kako to misliš, mladiću, mafija je ubila tvoju majku, zašto bi mafija ubila tvoju majku? Igor kaže sledeće. Kada sam bio na maturskoj ekskurziji 2007. godine u Veneciji, tamo sam sreo poznatog mafijaša Aleksandra Petrova, zvanog Sale iz Budve, koji je član organizacije, odnosno organizovanog kriminala. Godinu dana posle toga Saleta sam sreo na skijanju u Bugarskoj i tamo smo se dogovorili da on sa svojom organizacijom dolazi u moju vikendicu na Oblačinskom jezeru kako bi tamo kockali. I ja sam im u ugovorenim danima organizovao sobu za kockanje, takozvanu pikslu, tako se to zove, i onda su mi oni davali određeni procenat novca koji se vrteo na stolu zbog te organizacije. I ja sam od tih para lepo živeo. I tako sam na jedan nemili način ušao malte ne u njihovu organizaciju, sve sam ih upoznao i tu sam upoznao i šefa te mafijaške grupe, čuvenog Tonija Njonju. Zamislite, niko iz policije, niko iz sveta kriminala nije čuo za Tonija Njonju, ali evo Igor kaže da je upoznao Tonija Njonju, šefa mafije. Takođe kaže da je upoznao tu i čuvenog telohranitelja Gvozdena, valjda telohranitelj jak, pa mu ono ime Gvozden delovalo najopasnije. I šta se sada dešava? Po njegovoj priči. Te večeri, kada je trebala da se održi kocka, on nije otišao na vreme do Oblačinskog jezera, tamo u vikendici, kako bi je zagrejao, i on predlaže ovoj mafijaškoj organizaciji da u njegovom stanu u Deligradskoj ulici igraju poker. I oni su to prihvatili. I došli su, cela mafija je došla u njegov stan. To je veliki petosobni stan. Njegova mama je sve to vreme dok su oni kockali spavala u svojoj spavačoj sobi. Računao je Igor da ona neće ni da se probudi, da neće ni da ih čuje. Onda oni kockaju i da bi ostali budni, oni se i drogiraju. I u 2 ujutru iznenada ustaje njegova mama Dragana, izlazi i zatiče mafijašku ekipu kako se kocka, gomila novca na stolu, gomila oružja i gomila droge. I onda onako ona nervozna kaže: molim vas smesta da ste napustili moj stan ili ću sada zvati policiju. I posle takve nervoze ona odlazi do svoje sobe i nastavlja da spava. Ali Sale Petrov, mafijaš, se toliko iznervirao jer je imao 3 keca i kralja u rukama, falilo mu je samo još jedan kec da ima najjači dobitak, odnosno poker, i da uzme svu lovu. On se iznervirao sada, pošto mu je ona upropastila najjaču ruku, i pošto počeo da gubi novac posle toga, smatrao je da je gospođa Dragana zapravo maler, odlazi do njene sobe i ubija je onim pištoljem sa prigušivačem. E sada, kako je posle taj pištolj sa prigušivačem dospeo do Igorovog najboljeg druga Ivana, prosto se pitam zašto ga mafijaš nije poneo sa sobom. Onda onaj Njonja, šef mafije, kaže: vidi Igore Purazeru, da ti odmah kažem jednu stvar. Ako ovome kažeš nekome, ne samo da ćemo da ti odsečemo jezik, nego prvo ćemo da ti odsečemo skalp, a posle toga nos, uši, jezik i na kraju glavu. Zamislite šta priča Igor. I to sada sud treba da mu veruje. Posle takvog jednog izlaganja, ja bi ga poslao na jedno ozbiljno veštačenje u bolnicu zatvorenog tipa u Bačvanskoj ulici u Beogradu. I još kaže: Njonja je meni obećao da ako sve to ispoštujem i prihvatim to delo na sebe i priznam u policiju da sam ja ubio svoju majku, da će oni meni izdejstvovati na sudskom veštačenju, da ću biti proglašen neuračunjivim
da ću biti smešten u bolnicu zatvorenog tipa i da ću posle, na prvom veštačenju, posle 6 meseci biti oslobođen. Dečko ima bujnu maštu. Pronađeno je oružje iz koga je ubijena nesrećna žena. Pronađen je njen leš. Utvrđeno je znači da je ubijena iz tog pištolja. Na pištolju se nalazi njegov DNK i nalazi se DNK njegovog najboljeg druga Ivana, koji je odgovarao, i ne znam na koliko je tačno i osuđen, ako je uopšte osuđen, u pomaganju izvršiocu krivičnog dela i prikrivanju istog. Ali ne znam samo kako Igor, pošto ima tako bujnu maštu, nije rekao sledeće. Gospodo, ja jesam priznao onog dana u policiji da sam ubio svoju majku, ali nisam ja ubio svoju majku. Ja sam sa mojim drugom bio u nekom posebnom odnosu dok smo igrali video igrice. Bili smo malo zagrljeni, razgoličeni i ušla je moja mama i videla nas je. Digla je veliku frku. Moj drug je nju ubio i to je njegov pištolj koji on posle poneo sa sobom i ja ne znam šta je on sa tim pištoljem uradio. A ja sam zbog prevelikih emocija prema njemu rekao da sam to delo izvršio ja. Zato što ja volim mog druga. I takva vrsta ljubavi je pred sudom prihvatljivija nego priča o nekakvoj nepostojećoj mafiji za koju niko nije čuo niti je video u gradu kakav je Niš. A tamo, boga mi, prolaze razne mafijaške grupe i tamo svako svakog zna. Jer taj svet, bez obzira koliko god da je pakleni, jako je mali i svi se znaju. Kriminogeni momci i mafijaši se između sebe znaju. Sada ja stvarno ne znam zašto on kao jedan pametan dečko to nije rekao. S obzirom da mu je takva mašta, mogao je da napravi ovakav scenarij. Ja ne znam kako bi se Ivan opravdao. Evo ja da ga pitam kao istražni sudija, recimo da sam istražni sudija, šta će tebi pištolj ako znaš da je iz tog pištolja ubijena neka osoba? I na pištolju prigušivač. Tvoj DNK, tvoji otisci prstiju. I njegovi i tvoji. Možda ste vi otimali oko pištolja, nema veze. Prošlo je 10 dana, ne mogu da se rade tragovi barutnih čestica na prstu, ne zna se ko je ispalio metak. Ajde, dokaži da nisi. Jer samo određena vrsta ljubavi može da prihvati takav vid drugarstva. Meni da najbolji drug kaže, znaš šta, ubio sam moju mamu, ajdemo da sakrijemo leš i ti sakrij pištolj. Pa znate šta bi mu rekao? Dobro, u redu je, i odmah bih pozvao policiju. U redu je ako smo mi neka mafijaška grupa. Znači, mi vršimo likvidacije naših protivnika. Znači, ako sam pripadnik neke mafijaške grupe, onda to radim zbog novca i to je naš posao. I tu nema izdaje i to je u mafijaškom svetu sasvim normalno. Ali je nenormalno da i taj pištolj zadržim kod sebe, nego bi ga bacio negdje, da li u Dunav, da li u nekoj sonoj kiselini ili ko zna gde. Ali ono što je jako čudno, to je da zaista nisam uspeo da pročitam na koliko je osuđen Ivan, ako je uopšte osuđen. Znam da je bio u istražnom zatvoru, da li je dobio neki uslov, možda i jeste. Ali je na zahtev tužioca Igor zbog ubistva svoje majke osuđen na najstrožu zatvorsku kaznu koja je u tom periodu, a i sada predviđena za mlađa punoletna lica. Osuđen je na 20 godina zatvora. I isto je izdržavao u kazneno-popravnom domu u Nišu. 2012. godine dobio je amnestiju i Igor je izdržao svoju kaznu, izašao je ranije i nalazi se na slobodi. Po nekim pričama on se sada bavi i nekim privatnim poslom. Da li je to tačno ili ne, ja ne znam, ali ako neko zna, neka to u svojim komentarima kaže, a na kraju krajeva, ako smatra da ne treba i ne mora, neka se javi i sam Igor, ako slučajno bude gledao ovu emisiju, i neka kaže razlog zašto je to uradio, da li se pokajao i da li je on zaista ubio svoju majku ili je to možda zaista uradila neka mafijaška grupa ili možda neki njegov drug.
Dragi prijatelji, nemojmo gledati uvek svoje najmilije kroz ružičaste naočare. Moramo da ih gledamo onakvim kakvi jesu, realno. Iako ste imućni, uticajni, to vam daje još veću odgovornost prema zajednici i pogotovo prema vašoj deci, jer u protivnom stvorit ćete zle ljude i bit ćete odgovorni za to. I ja smem da se opkladim da ako postoji sada tamo negdje drugi svet, da Dragana sa tog sveta i sada kroz ružičaste naočare posmatra svog sina jedinca, kome se i dalje divi i prosto ne može sebi da oprosti što ona nije mogla da se pojavi na njegovom suđenju, jer kladim se da bi rekla ne, mene nije ubio moj sin, ja sam to uradila sama. I to oružje koje je pronađeno kod njega u stanu, to sam sve kupila ja. Da bi odbranila svog sina. Dragi prijatelji, o ovom slučaju nemam više šta da kažem, ali ovaj slučaj, ove prepametne, ali na neki način neodgovorne žene kao majke, jer je slepo volela svog sina, doprinela je sopstvenoj smrti. I ona tamo sada sigurno razgovara sa svojim suprugom o nekim možda promašajima u svom životu i u vaspitanju svoga sina, ali ubeđen sam da i dalje ubeđuje svog supruga i na onom svetu da je njihov sin najpametniji, najlepši i najsposobniji. Dragi prijatelji, hteo bih da čujem i vaše mišljenje kao i dosad u komentarima u vezi ovog slučaja i napišite mi obavezno da li imate neki slični primer takvog vaspitanja iz vašeg komšiluka, a do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam i molim vas skinimo ružičaste naočare.